Šansa za trudnoću kod parova kod kojih je sve u redu, koji su negde 25-30 godina, je 20% po ciklusu. To je taj neki fekunditet ili sposobnost da dođe do trudnoće po ciklusu. Ali ta kumulativni rezultat raste i on za godinu dana dođe negde do 80-85%. Šansa za uspešnost vantelesne oplodnje mnogo zavisi od godina žene. Možemo da kažemo generalno kad imamo jednu grupu parove gde žena od 25 pa do 42-43 godine, da je po pokušaju, po embriotransferu, da je uspeh negde oko 40%. Međutim, sa starošću, sa godinama žene, sa nekim drugim faktorima, ta uspešnost pada. Tako da, recimo, posle 43-4. godine je uspešnost manja od 5%. Postoji ta kumulativni rezultat. Posle 3 pokušaja, otprilike 60 do 70% parova dobije dete. To je neka generalna statistika, ali je dosta zavisi od zemlje do zemlje, kao što sam rekao, od godina starosti. I još jedan faktor koji je bitan pri prognozi za uspešnost vantelesne oplodnje je dužina trajanja tog infertiliteta. Znači, parovi koji su se obratili posle godinu dana imaju veću šansu za uspeh nego parovi koji su se obratili za pomoć posle 5 ili 6 godina. I to je jako bitno da se parovi obrate na vreme i da se što pre krene, da se uradi ispitivanje, da se uđe u neki proces lečenja. Najčešće, ako ne uspe prva vantelesna oplodnja, pacijenti menjaju kliniku, što s jedne strane može da se opravda, da ljudi žele da promene nešto, misle će biti bolje. Međutim, najbolje raditi na jednom mestu, 1, 2 ili 3 ciklusa, jer ako embriolozi imaju iskustva sa tim embrionima i lekari sa stimulacijom, iz samog tog prvog pokušaja oni će steći neko iskustvo kako da se sledeći put uradi bolje. Ali ako se promeni klinika drugi put pa treći put, kažem što ljudi jako često rade, to im možda još više smanjuje šansu za trudnoću, jer se izgubi ovo prethodno iskustvo. Ljudi koji počnu da rade novu vantelesnu oplodnju, znači stručni tim koji radi novu vantelesnu oplodnju, nema to dragoceno iskustvo iz prethodne klinike.